Sine, reci gde je lopta? Ma nemam pojma, gde li je? Eno leži tu mreži, dok urlaju deje. Zvezda, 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 zvezda. Odbrana i napadači, s Belijama još su jači, pa igraju smelije, kad urlaju deje. Zvezda, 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 zvezda. Zvezda je pametnija i mnogo je spretnija. Zvezda igra zrelije, kad urlaju deje. Leteli smo avionom, sutra svetskim šampionom. Uvek je veselije, kad putuju delije. Zvezda, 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 zvezda. Darko Pančev, Crvena Zvezda je šampion Evrope! Crvena